dobar dan, dobro veče, dobro jutro, u zavisnosti kad gledate. Dragi moji prijatelji, ovo nisam radio 100 godina. Evo, prilike dok isprobavam jedan svoj novi uređaj, da proverim kako to sve funkcioniše, kakav je ton, kakva je slika. Da pozdravim vredne radnike firme Termika kabel iz Vrnjačke Banje, koji poslednjih dana intenzivno rade u mom okruženju na postavljanju optičkih kablova. Nadam se iza toga da će i Telekom biti brz i da će optika doći u što skorije vreme u moj dom. Obzirom da se bavim onim čime se bavim, upload mi je jako bitan, kao i download. I nadam se da će sada sa optičkim kablovima sve biti kako treba. Što se tiče streama koji ide paralelno zajedno sa klasičnim snimanjem ovog video materijala, nadam se da ne secka, ali obzirom na iskustvo od pre nekoliko dana, secka 100%. Secka li ga secka, evo vidim da je keš skoro pun, 75%. Ok, to je bilo to. 2 minuta, 2.35. Sasvim dovoljno za ovaj test. Evo, keš je 86%, 87%. Privodim ovaj stream i snimanje kraju. Ćao.